Izguž jedan. Imam problem na... Ima B blizu. Flash! A, jedan. Beži, beži. Dođi kaj jedan. Još jedan, još jedan prišao blizu. Ima ih B. B. Dolazim. A, jedan. Bravo, živi kako možeš. A, drugi. Gde ste pošli bre? Gde ste pošli? Šta je ovo? Hoću pauzu da se smirim. Gde ste pošli?